Miloše, konačno možemo da kažemo dobar dan. Ovih dana kada sam razgovarao sa sagovornicima, obično kad kažem dobar dan, oko nas vatra, nekako sam se osjećao neprijatno. Jer konačno mir nije. Nešo, dobar dan. Dobar dan. Slobodno mogu da kažem da jeste mirnije. Ja bih ti se zahvalio u svoje ime i u ime dela preduzeća Srbije šume na objektivnom izveštavanju tokom cele ove vanredne situacije i nadam se da će naša saradnja i u narednom periodu biti na visokom nivou. E, Miloše, ti si mi sad bacio loptu. U našem poslu, kada je čovjek na terenu i kada prati te muke ljudi, borbu, on, makar ja to tako doživljavam, on pokušava da bude istinit, da razume ljude, da doživi njihovu muku i da sa njima deli sve to. Tako da sam nekako uvek s dubokim poštovanjem, kada sam te zvao, razmišljao o tome kakav je posao svih vas, istim načinom i istim raspoloženjem sam razgovarao i sa načelnikom Nedeljkom Gagićem, tako da tu vesti za naslovne strane, senzacije, to ne postoji. Tako da, zajedno smo radili ovaj posao i podrazumeva se, hvala i tebi za sve kontakte. Naravno da su kontakte bili uvijeni u ono da kažemo da je nezvanično, do dana današnje kada si dobio konačno odobrenje, hvala i tvojim nadređenima da ovako razgovaramo. Najprije ću te pitati, ja se radovao sinoć kada je padala kiša, juče popodne. Molili smo se, malo se šalio. Jel kiša samo overila vašu muku? Pa možemo tako da kažemo... Namerno nećemo kažem ugasila, da. Overila vašu muku. Tako je. Možemo tako da kažemo, naši, da kažem, ljudi, odnosno zaposleni u javno preduzeće Srbije šume su i dalje na terenu, bez obzira što pada kiša. I dalje smo, da kažem, oprezni i još uvek zvanično nećemo da kažemo da smo odradili posao do kraja, ali jeste, kiša nam je puno pomogla. Nešto, ja bih se sada zahvalio generalnom direktoru Srbija šuma, gospodinu Krsti Janjuševiću, koji je prepoznao ozbiljnost cele situacije na gazdinskoj jedinici Vidlič i preduzeo mere koje će biti ključne u odbrani gazdinske jedinice. Dalje bih se zahvalio pomoćniku generalnog direktora, gospodinu Bratislavu Dikiću, koji je koordinirao sav rad šumskih gazdinstava tokom gašenja požara. Dalje, zahvalio bih se pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, sektoru za vanredne situacije, koji su učestvovali u gašenju požara, posebno načelniku Miljanu Pančiću. Zahvalio bih se svim u lokalnom samoupravi, gradonačelniku Vladanu Vasiću, koji su svojim angažovanjem i formiranjem štaba za vanredne situacije doprineli bržem rešavanju problema. Dalje, upućujem zahvalnost firmi Rangi Trans i MPD Minić, koji su svojom mehanizacijom učestvovali u izgradnji protivpožarnih puteva. I Kubik Trans, da ti dodam. Izvini. Možda ti nisu javili ili nisu u vašem reonu radili? U mom reonu nisu bili. Ja se zahvaljujem ljudima koji su bili na mom reonu. Oni su bili u Krupcu. A verujem da i Kubik Trans dosta doprinuo na drugim lokalitetima. Tako je. Neka mi niko ne zameri ukoliko sam... Nije jedno bilo, da. Zaboravio.